To nije nešto na što bi Ministarstvo kulture i informisanja mogla da odgovor da li se plaća PDV ili ne. Kod nas, u slučaju konkursa koje raspisuje Ministarstvo kulture i informisanja, to će biti jasno naznačeno i zato su vam koleginici rekle to što su rekli. Što se tiče vaših pitanja... Da li se plaća ili ne? Rekao sam vam da to nije pitanje za Ministarstvo kulture i informisanja, ali nego na za... vašem konkursu. Biće, šta su vam rekla koleginice? Ne, nisam pitao za vaš konkurs, ja sam pitao... Kada bude, znači, ako budete pitali za naš konkurs, onda će vam one odgovoriti. Znači, ja vam savjetujem da se njima javite i da za konkurs koji raspisuje Ministarstvo kulture i informisanja im se obratite, između ostalog, zato što je tamo tim pojačan koleginicom koja je dugi niz godina radila upravo u finansijskom sektoru i koja to jako dobro poznaje, ali naprosto ne možemo preuzimati tu vrstu odgovornosti jer ne znamo modalitete na nivou lokala i lokalnih samouprava.